Ajmo. Upan takne staj. Takne staj. Vlog sam napravila sa 17 godina, nagovorila me sestra I to je bilo sasvim slučajno. A onda sam vremenom počela da kapiram šta sam mogu da dobijem preko vloga, pozive na modne dešavanje I saradnje sa radnim kompanijom. Fashion Week, Fashion Selection, sve te modne redi, otvaranje radnje. Moj život je postao dosta inspirativniji I popunjeniji sa ovim vlogom. Zato što me tera da radim dosta kreativnih stvari. Da putujem, da ne znam, pravim različite tutoriale za nešto, kako napraviti nešto. Najbitnije je... Ništa mi ne pada na pamet. To mi je bio problem oko slikanja, pošto sam malo stidljiva, ali to je vremenom onako... Postalo normalno. Vlog je meni pre svega hobi, uopšte nisam razmišljala da se time bavim profesionalno. Sve dok mi je zabavno, dok uživam u tome, meni je super. Sada ako to donese neki novac ili nešto, u budućnosti to je super ako nema veze. Pošto ja to I ne radim zbog toga, već zato što mi je zanimljivo, uživam u tome. Na vlogu imam oko 3000 I nešto ljudi koji mi prate. Ali to baš nije onako... Mislim, ne mogu na osnovu toga da merim koliko je moj blog. Fotografije su najbitnije. To je moja kombinacija odevne, a onda ja ispod svakog, u svakom postu stavim određeni tekst. I to obično piše šta sam ja radila u toku dana. I uopšte da... ne mogu. Vi snimate. Najbolje što je dono, to je besplatna odeća koja stalno stiže. Shine bright like a diamond. Shine bright like a diamond. Find light in the beautiful sea. City Fashion je jedna od kompanija sa kojima sarađujem I sada ću vam pokazati nakit koji se meni sviđa. Izađi napolje.